I pozdrav ljudi, danas ću vam najaviti moj novi kanal, I što sam htjela da kažem, da, snimat ću Minecraft i pokušavat ću da ga izbacim na kanal, zato što, ne znam, moje stvari nešto ne radi, to me do sad nerviram. A i neke druge igrice ću snimati, pokušat ću da ih renderujem, dajte programe neke koji se skidaju i tako to. Imat ću 2 serijala Minecrafta, Minecraft preživljavanje i Tale of Kingdoms. I htjela sam da kažem da ću snimati, možda ću snimati Assassin's Creed, a možda i Call of Duty, ali ne mogu nešto pričati naprijed, tako da za sada je Minecraft. Da, to bi bilo to za ovu kratku najavu. Vidimo se u nekim videima. Da, ćao!